Yamaha 125 za 800 evra nije zarada dok žmigavci i zadnja kočnica ne postanu popust. To je cela suština ovog oglasa. Ali ovog puta nije dovoljno reći samo da mala ulaganja mogu da pojedu zaradu. Ovaj short mora da se razlikuje od najbližeg konkurentskog TZD-R oglasa, zato što konkurent već nosi skoro isti kvar signal, 800 evra u nišu i beleška o žmigavcima i zadnjoj kočnici. Zato originalni ugao nije još jedan generički Yamaha 125 review, nego pitanje da li ovaj neprecizno naslovljen oglas ima dokaz koji ga odvaja od sličnog niškog TZD-R primjera. Konkretan oglas je iz Niša, polovan sportski Yamaha 125 sa novim akumulatorom u garanciji i tvrdnjom da na mašini nema ulaganja. Ali naslov kaže samo Yamaha 125, ne kaže tačan TZD-R model, ne kaže godište, ne kaže registraciju i ne daje odmah čist dokaz da je prenos jednostavan. To je važno zato što se ovaj oglas nalazi u porodici oglasa gde publika već može da čuje istu opštu priču. Yamaha, 800 evra, nešto oko kočnice i žmigavaca. Najvažnija rečenica prodavca nije da motor ide nenormalno, nego da ima da se povežu žmigavci i da se zamene gumice zadnje kočnice. Ta rečenica menja ceo ugao. Kada prodavac sam kaže da signalizacija nije povezana i da zadnja kočnica traži rad, to ne mora da bude veliki kvar, može biti sitan posao. Ali za preprodavca to više nije obećanje nego otvorena stavka troška. Na 800 evra kupovine, realna preprodaja je oko 950 evra, samo ako papiri, hladan start i kočnica prođu bez novog računa. Najjeftiniji lokalni uporedni krimer je 450 evra u Raški, a najbliži uredni lokalni pragovi su 650, 820 i 850 evra. Pa ovaj oglas nije dno tržišta. On nije projekat cena, ali još nije dokazano uredan primjer. Poverenje prodavca je srednje, ne nisko, ali samo dve javne ocene nisu dovoljno da zamene pregled uživo. Prodavac odgovara solidno, član je od skoro i lokacija je dobra ako si blizu Niša. Kod starog motora javna reputacija pomaže, samo dok ne dođeš do tehničkih detalja. Naziv greške je konkurentska kopija kvarova briše diferencijaciju, pogađa preprodavce i kreatore u istoj product family, jer oba vide 800 evra i brzu Yamahu. U kupovini kvarovi brišu maržu. U sadržaju isti kvarovi brišu originalnost ako se ne vežu za precizan mehanizam odluke. Kupi samo ako hladan start, broj šasije, papiri, prednja i zadnja kočnica prođu uživo, iako cena padne bliže 650 evra. Pregovaraj ako prodavac nema snimak rada, ako registracija nije jasna ili ako zadnja kočnica traži više od gumica. Preskoči ako cena ostaje 800 evra, a pregled otkrije ulaganje u instalaciju, kočioni sistem ili agregat. Operator pravilo je jednostavno. Ako tvoj short ne može da kaže zašto je baš ovaj oglas drugačiji od sličnog 800 evra TZD-R oglasa, onda ponavlja prethodni sadržaj. Kod ovog oglasa razlika nije u većoj tvrdnji, nego u preciznijem filteru. Generičan naslov mora da postane model provera. Zadnja kočnica mora da postane popust. Žmigavci moraju da postanu test instalacije, a papiri moraju da postanu uslov kupovine.